Na desetine stručnjaka za koronavirus kažu da postoje indicije da bolest pravi razliku na razne načine. Starije osobe bira češće nego mlađe, zatim muškarce češće nego žene, a nesrazmerno pogađa siromašne. Ali kako je neko primetio, ima nešto što ovaj virus čini unikatnim. COVID-19 ne pravi razlike među nacijama ili religijama. Ovaj virus nije zainteresovan za državne granice. Upravo iz ovog razloga potreban nam je jedan širi globalni pristup u borbi sa zajedničkom bolešću. Ali hrišćani su već doživeli iskustvo ljubavi i milosrđa Božijeg i znaju da ih on neće ostaviti sirotne. Kao što proleće opojno deluje na sve, tako za sve hrišćane Pasha deluje radosno i opojno. I kao što će ovogodišnje proleće za najveći broj ljudi biti nedostupan plod, tako će i Vaskrs kao liturgijski događaj biti mnogima nepristupačan. Ali da li možemo da kažemo da je svet bez iskustva proleća? Ne. Da li možemo da kažemo da hrišćani ne opituju Pasku? Nikako. Eto dakle, iako ne možemo da se radujemo proleću u prirodi, tako ne možemo Pasku da slavimo u njenom prirodnom okruženju, ali, a to je hram. Međutim, i proleće je tu, i Paska je tu. Uz duboke uzdahe, uz podvig trpljenja, samodiscipline, prihvatamo ovo stanje. Možda će nam proleće proteći tako što ga samo osjećamo u vazduhu i posmatramo sunce i prirodu kroz prozor. Ali dolazi leto i letnja Paska će doći. Uspesi u duhovnoj borbi, posebno zdravstvenih radnika, ne dele ljude, nego ujedinjuju ih. Uspeh jednog lekara je danas uspeh svakog od nas, kao što je uspeh Einsteinov uspeh celog čovečanstva. Neuspeh jednog je neuspeh svih. Ali uspeh je uteha, izvor života, ne samo za tu ličnost, nego i za one koji nisu uspeli. Došlo je do jedne sve čovečanske nevolje, do žrtve, radi jednog cilja, da se spreči cirkulisanje smrti. I nesvesno ljudski rod je delovao i deluje soteriološki. Biće težak ovaj april, ponavljaju nadležni koji nas odgovorno vode kroz ovu pretnju, bez presedana. Svakako za neke od nas ova velika nedelja je svojevrsna Via Dolorosa, bolan i težak put. Ali ako iz nje izađemo još snažniji, zar to neće biti vredno truda? Ograničenja koja se ne mogu prekršiti ne sprečavaju proslavu. Nije tačno da se sprečava Vaskrs. Nikoga nije mogao sprečiti ni pre 2000 godina, pa ni danas. Ono što hrišćani rade jeste praznovanje Hristove pobede nad smrću. To niko nije sprečio i jedino su onemogućeni da to učine u hramu. Ali u hramu će se praznovati Vaskrs liturgijski, bez neposrednog pristupa vernog naroda. A vernici će ga praznovati u domovima, samo ove 2020. godine. Paska i Velika subota ne zaboravimo, kada pevamo neka umukne svako telo čovečije. Jedan sveštenik mi ovih dana pisao, kaže, svima nam je teško i mučno s jedne strane, jednima bez drugih. A sa druge strane, svi smo iz ove neprilike nešto novo naučili, dokučili, otkrili oko sebe i u sebi. Tokom perioda nelagode i neizvesnosti, mnogo jasnije sam nego pre spoznao svoje grehe i slabosti, ali sreo divne hristolike duše koje rade u zdravstvu i još bolje razumeo patnju i agoniju svih onih koji boluju. To su njegove reči. Dakle, sve što je poznato na Vaskrs se na neki način menja. Zbiva se na jedan drugi način. Tada prenosiš poruku radosti Hristos Vaskrse, ne toliko rečima, koliko vibracijama celoga bića. Ne u prepunoj crkvi ove godine, ne u liturgiji, ali ipak celim svojim bićem koje je promenilo svoju logiku. I sada ispovedamo
radujemo se svojim stradanjima. Jer kada sam slab, onda sam silan, veli apostol Pavle. I zato se molimo Gospodu iz ove naše bogospasavane eparhije Los Anđeleske da celom svetu daruje mir i pobedu nad zarazom, da podari istrajnost i ohrabrenje onima koji se bore sa bolešću i onima koji pomažu u borbi sa bolešću, a da celom svetu stvorenom daruje radost koja se osmehuje smrti. Hristos vaskrse!